Pozdrav svima ljudi, evo nas u prvom našem videu. Ovdje je Gamer Bob. Dobro, danas igramo ovu internetsku igricu koja se zove Sports Hats Football. Idemo na New Game. Idemo na Wayne Rooney. Dobro, uglavnom htio sam vam reći da je ovo moj prvi video i još nešto, a to jeste da ćemo snimati dosta videa i da ja igricu sam sad, evo sam malo igru i to je to. Dobro, idemo Space, igramo protiv Rooneyja, a mi smo isto također Rooney. Ne! Jesam loš. Znači, uzmite u obzir da nisam nikad igrao igricu. Dobro. Yes, 2-1. 2-1. O ne, ne. Nećeš. 2-2. Hoću zabiti gol, hoću zabiti gol, gol! Ne! Hajde, hajde, hajde! Ne! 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 Jesam glup. A daj! Daj! Joj, nerviram igra. Ali moram da je snimim. Jer je predložena. Ipak je predložena. Hajde, hajde. Daj ga! Ne! Ljudi, sam ja ovo pobjedio, nisam. Naprotiv, izgubio sam, tako da ćemo igrati još jedan put. Da ga prijeđemo. Ajde. Ne. Ne. Yes, yes. Ne. Ljucam. Ne. Hajde, hajde, zabi. Zabi. Tako je. Tako je. Ne. Ne daj ga. Hajde, hajde, hajde. Auto. Za mene. Još valjda sam. Sebi. Nećeš. Nećeš. Vidi ga. Vidi. Mazuma, nećeš, ja ću ti zabiti. 3-0. 3-0. Ne! Ajoj! A nema vezi. 4-1. Ne daj! Ne daj! Nešto je sam sad datko. Ne! Ne! Sad je malo manja lopta. Ljudi, pobjedili smo. Idemo kod Budija, što bi ja naravno. On više ne igra. Ne! Nemoj! Aj, ja rane! Što me nervira. Oj. Jedan, moj druže. Rudi! 2-1.
ne mogu vjerovat da mi daje čovjek stariji od mene. Dobro, možda je na iskustvu. A jarane, nije fair, a ovo stvarno nije fair. Ne! No gotovo. Ma nema šanse. Možemo igrati samo ono... Nećeš mi bar da 6. Nećeš. Ne dam. Treba nam još 2 gola, jako je to teško. Ma gotovo je. 3 gola. Ne. Jao gola. E sad sam ljut. Idemo ponovo Rudija sredit. Dragi gledalci. Idemo Rudija sredit. Ne daj. Ne! Ajoj! Ne daj! Ajoj, rane. 2:0. Što baš na mene ova budala? Ajoj, 3:0, ne mogu zabiti mu buđavi gol. Među mene 1:0. Bar sam mu dao. Evo drugi gol. Ne! Ajoj! Moram bar iznenačit. Ajoj! Dobro je. Nešto mi ga zabi. Ne dam. Moram. Ne dam 7. Ahahaha. Ljudi, nismo uspjeli pobijediti Rudija. To ćemo pokušati u sljedećoj epizodi. Do tada, hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!